Dobro jutro ljudi. Ne, dobro jutro, iće da ovo gledate uveče. Dobroveče ljudi. Ne mogu dobroveče zato što je napolju dan. Ćao narode! Kako ste? Dobrodošli na ovaj video. Šta se dešava? Moram da vam kažem trenutno jednu situaciju. Da. Svi su u karantinu šišaju na ćelavo. Ja sam juče došao na jednu ideju. Hoću da uzem da ofarbam glavu u belo. Da. Juče smo pokušali nešto. To izgleda ovako. Ali sad smo uzeli baš blanš i baš jak hidrogen. I tu je Milica koja će da... Nema istoriše. Koja će da to uradi. Viksi, si se pomirila ti sa situacijom? Da, Viksi je inače bila besna što ću da to uradim. Ali ljudi, vidi, u karantinu smo. Ukoliko ne bude bilo dobro, uzem i ošišam se. A i plavo, nešto moram da vam kažem, uradio sam u Photoshopu. Malo me tera na kriminal. Sve u svemu. Idemo. Ljudi, ja uopšte ne znam kako ćete vi da reagujete. Ali na kraju krajeva, bre, stvarno, ako mi bude bilo loše, uzem i ošišam. Meni se sviđa ovako. Baš Ne, lepo. ovo je prelepo. Mislim, znate što je meni bio prvi plan? Evo sad ću da vam kažem. Prvi plan mi je bio taj, da, pošto je Instagram krenuo da skače nenormalno, ja sam bio u fazonu, kad budem prešao 200.000 na Instagramu, uzet ću i ofarbat ću glavu u belo. Kao da napravimo neki fazon. Međutim, koliko imam sad? 186. 186.000 i juče sam probao, dobar dan, i juče sam probao da to uradim i sad mi je žuta glava, a ja idem sa žutom glavom i fali još 14.000 ljudi, to nema šanse. Dođi. Opa! Tako da, vidi ga molim. Hoćeš da ti kosa bude boja Alfija? Hoću da mi ovo bude boja kose. Koju farbu koristite, gospodine? Rekli su mi ljudi, na što god da ti kapne blanš, to posle možete da bacite. Ja sam rekao, ako kapne na Alfija, bacit ćemo ga. Tako da, nismo prešli 200.000. Reći ćemo sam se u farbu u belo, jer si polude u karantinu. Jer slavimo život. Izgubala si me noktom, znači jeba. Da li smo spremni? Ne, ajmo. Spreman? Ajde. 3, 2, 1. Your fruit at home really only ended 300 to achieve this is Svetliti. exactly how Ljudi. Stanje. Izvešće ljudi, ja ovo sad držim tek 10 minuta. Ovako je stanje, treba 45. Vreme je. Da se pere. Milica će da me snima, tu mi je da sa poluhladnom vodom. Oh. Što mi se rupi? I mi sipaš šampon preko mene? Ne, simpam ti šampan. Znači se mi gore jebo. Si normalan. Tko znam da je Ali to je dobra ideja. Ne može. Mogla sam to da radim. Ako imaš negde tufne brown. Šta? Imaš brown tufnice. Jo, mnogo. Pa onako, prilično. So, you're kind of like my nails right now. Ne zezaš? Ne zezam se stvarno. Što mi kosa kao da je suva sad? Pa zato što si blanš stavljao na nju. Sad ćeš da se vidiš, je kuku majko. Izgledaš kao Naruto. Zašto sam žut? To je mnogo žut. Ja. Ajde. Si normalno. Preslatko. A few moments later. Nosi mi se žuto, i usko i kratko, nosi mi se easy. Stanje je ovako. Sa strane vidite da je belo, ali gore je baš žuto. I evo sad sam se posavjetovao sa stručnjakom. Pozdrav sa Srđana. Hera. Ovako, rekao je da sad uzem ovu farbu.
I da se sa njom ofarbamo. Kad mi bude spala ova kosa s glave, bit će ves. Inače sam šorc omiljen upropastio, pao je Blanš. I sad je on isto. Nešto me čupa. Keno? Sve mi suvo, znači. Tu jadne vi žene, znači šta radite? Užas. Prolazi ljudi na ulici, pa Milica mi se smeje kao da me sramota. Šta me sramota, bro, sam ja! You are beautiful no matter what they say. Words can't bring you down. You're beautiful in every single way. Yes, words can't bring you down. So don't you bring you down. On izgleda kao mama Zack and Cody, brate. Izveštaj. Stavili smo ovo. Sad čekamo. Tada. Narode, vidite ruke od ljubičastog šampona. Evo ga finalni rezultat. Izgorao sam cijelu glavu. Malo je negdje šareno, ali sve u svemu mislim da smo izvukli ono što smo htjeli. Moram sad da čekam, Milica otišla nešto do grada, sad ću da je sad čekam pa ćemo da snimamo kraj videa. Pa ja sam baš talentovana. Da, ovo je sve Milica uradila. Ne, pokori mi frizuru. Biti. Znaš što je dobro sad kod ove spaljene kose, ljudi, što je toliko spaljena, da kako je stavite tako stoji, nema potrebe za gelom. Ljudi, pišite u komentarima, ako vam se ne sviđa, nemojte da baš mnogo vređate, ako vam se sviđa... Onda mnogo hvalite. Onda mnogo hvalite. Ja što ti je dobar duks. Ljudi, to je to. Nadam se da vam se svidala ova transformacija, nadam se da vam se svidio ovaj video. Ukoliko jeste, znate šta vam je činiti. Ja sam se već navikao, pravo da vam kažem, gledam se sad u ogledalo i uopšte mi nije čudno. I reakcije su, boga mi, dobre. Većini ljudi se svidelo. Ja sam se, pravo da vam kažem, navikao. Pa vidjet ćemo. Malo ću još da to tako furam, da pustim, pa ću poslije da obrim glavu. Pa ćemo vidimo dok ćemo stignemo. Ajde, vidimo se. Nemoj!